presnikla treba, ali evo uze sam nekim bez da vas ja dobi. Nešto teško vas dobijam tu, isključio me, pa mi dadeš vaši kući ovaj. Ovako, da, ima, koji imate sve brojeve ovdje? 270951, 270952, 270572. Da, sve te imate. Sve imate te. Ovaj prvi nikako nisam mogu dobiti. A 571 je telefaks. Da, ali ovaj 572, 270552, jako teško, neko nešto mi dvacio, ništa. A zauzete da to bude. Da, nešto je putlo s nama. Molim vas, Jovica, ako negdje u blizini, ako ga nek mi se javi. Oće, nema problema. Oćete da sačekati ili da vas zovem? Čekam, čekam, ja. Paži. Izvolite. Da. Sad je jedan u dva mu se javi. Dobro.
molim vas, ja želim da obezbedim maksimalnu političku podršku. Hoće li on primiti još naših mladića ako mu treba? Ili samo ono što je već? Primit će ako treba, ali dajte vi koliko god odredite da vam treba tu da ostane, biće helikopterima prebačeno za njih sve da imaju, da ostanu to da čuvaju. Dobro, dogovoreno. Imaš sve. Dogovoreno. Ali ovo je sad biti ili ne biti prema Krajini, jer oni hoće da odseku Krajinu. Da, da. Neće da idu na Knin, jer bi ih mnogo izginulo, ali hoće okolo da prođu. Da, da, dobro, sad ćemo mi... Ako JNA to njih samo ne zaustavi, kako će da ih zaustavi samo okolo, ako nema tu brigada? Dobro, dogovoreno, sve će biti u redu. Pa mislim, sad je što se kaže, rat je i ovo je jedna strana. Nema nikakvih problema. Molim te, vodite o tome računa. Samo mi, da ako me veze posluže, mislim da će to biti gotovo. Imaš, morate poslužiti sve. Doći, doći, dobro. Ajde, čućemo se. Javite se opet. Halo. Dobar dan. Poštovanje moje. Je li general Zelac? Jeste. Mama nas sama, javite se doktoru Karadžiću, molim vas. Molim. Halo? Poštovanje. Dobar dan, druže generale. Kako ste? Evo, hvala. Nisam da se više upoznam, ali ja vas dobro znam. Hvala lijepa, ja sam ovama čuo vrlo lijepe stvari. Evo šta je, ja ne znam da li ste bili u kontaktu gore sa... Rekao mi je da ste se javiti. Jeste, evo kako, mi smo... Zato što ja od vas molim. Jeste. Samo političko delovanje. Dobro, da, mi... U opštinama, napreko radija, preko štampe, preko svega, animirati sve, usluditi te pozive i te izdave. Dobro. U tom smislu, a dobro. Ja ću sve ovo, već sam dogovorio, oni će i da podinu vanredno stanje, da uvedu vanredno stanje ove opštine, ove granične, ove pešast opština, jel, uključujući Banja Luku. Dobro. Dobit će vojnički obavezu, dižemo i TO. Dobro. Da bi obezbedili kontrolu teritorije, jer se ljudi upravo plaše pomeranja, a ne može da se ne pređe UNA. Mi moramo preko UNA. Dobro. U tom smislu treba pripremiti politiku. Dobro, evo kako, mi smo već... Pozivom svih građana, ne samo SDS. Svih građana. Evo kako, ali mi smo dali već upusta našim svim patriotskim snagama, mi smo tako... Apsolutno. I bit će izdato još... Tako, tu će biti dobrovoljaca, kasnije će. Mi smo dali upustvo, što se naše stranke tiče, i naših opština u kojima mi imamo vlast. Da. Dali smo upustvo da sve dižu. I da sve stavljaju pod komandu Jugoslovenske narodne armije. Odlično. Ja molim vas da vi to prihvatite, ali vas molim da... Ako se mi već dogovorili s kim sam ja kontaktirao, to je prihvaćeno, tako i to je dobro. Važno je da ostane dio ovih preko 40 godina i ostali, da ostane dio da se zaštite sela. Jest. A sve drugo vi operativno uzmite i vodite gdje hoćete. Okej. Okay. Prema tome, mi se nećemo baviti nijednim vojnim poslom, osim politički da osnažimo mobilizaciju i dobrovoljce. Eto, da se vama jave pod komandu. Jedino što je problem je u tome što se mnogi ljudi boje da će otići svi, da neće ostati niko da piti. Zato TO dižemo. Dižemo komplet TO ovih pet opština. I TO ostaje na teritorijama. I ostaje na teritorijama. Neki će možda ovi koji su oni pokreti, to je reka brigada. Da, operativno ići, da. To će ići, približava se tamo, možda će biti prebačeno. Dobro. To su ove dve brigade samo. Dobro. A svi odredi, sve će te svi vodovi ostaju na teritoriji. Dobro. Ovako, molim vas, dobrovoljci koje smo mi rekli također da se jave, sve stavljamo pod vašu komandu i ništa pod našu. Dobro. Samo vas molimo da dio dobrovoljaca starijih ostavite na područjima sa vašim poručnikom i sa vašim komandantom, a dio možete da upotrebite. Ja sam rekao da se odmah javi 150 ljudi iz Sipova i 150 iz Mrkonjića na Kupresu da se stavi na raspolaganje za pratnju tenkovskoj jedinici. U Mrkonjiću ima dosta, koliko znam, dosta oružja tamo u nekom magazinu. Sve što mi vama pošaljemo, vi naoružajte i vi komandujte, mi ćemo samo da djelujemo politički i patriotski. Eto tako. Ali nam je važno da možemo našem narodu kažemo, ne brinite, vojska će braniti i teritoriju i sela i branit će udaljena područja. Dogovoreno. Ako imate vi naše telefone? Ja nemam, dajte ovaj. Ako bude potrebe, molim vas, uzmite, ovdje su 270951. 270951. 270951. Da, 270952. 952. 270572. 572. A kod kuće je 271354. 271354. I 320029. 320029. 320029. A specijal je 2330. Specijal? 2330. 2330.
vaši mogu da me nađu u, u svaka doba. Ja uvijek će neko znati gdje sam da se ovaj. Dobro, važi. Dogovoreno, hvala vam. Doviđenja. Jes. Ima li tu Neleta? Koga? Neleta. Nema, koga? Dunja ga treba. Šta ima Dunja? E, ti i tamo. Jes. Šta ima? Šta reći ti? Evo, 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 koga? Neleta. Nema, Neleta. Ako ti možemo ja i doktor šta pogurat, mislim tu. Pa šef? E, ne treba. Ne treba? Ne treba, bio sam s njim. Obavljaš ti svoj dvije posla? Evo, iznad puta. Dunjak, ja ću početi ja za vrat. Nisi još da krenu, jeba ću ti Boga. Ajde, idi, guraj, guraj za ovo. Ajde. E, sad čekaj malo, e. Ajde. Halo? Ja. Jeste li bili ovdje kad sam govorio s Obželjcem? U dva sata. Da. Nisam. Ovako, ja sam dogovorio. Mi njima pomažemo da se, da se ovaj, popuni sastav armije. Prema tome, sve daje pod komandu Jugoslovenske armije. Svim što će ti oni ovaj, naoružati, komandovati i ostaviti teritorijalce na svojoj teritoriji, a ovaj će operativni dio jedinica će ovaj, pomiriti. Mi ne idemo dalje od, od ovih srpskih krajeva, prema tome zavisi narodu da nisu pičke, Srbi prvi put da ispadnu pičke, ne, ne brani se svoja kuća na svom pragu, nego se mora malo dalje, malo dalje izaći. Dobro. Dakle, sve neka naoruža armija i dobit će sada, ja mislim, iz, iz Šipova, iz, iz Mrkonjića po jedno 150 ljudi i tako. Dobro. To treba sve. Molim? Imam ja sastanak. Dobro, treba bi vidjeti kako bi se moglo organizovati da, da intendantura njihova radi, da imaju hrane i tako. Aha, vidjet ćemo. Dobro. Dobro. Ajde, prijatno.